Pozdrav dragi moji, ovo je kanal Bakine kuhinje, dobrodošli. Danas idemo sa jednim slatkim desertom, a to je domaća čokolada. Ja ću vam pokazati u maloj količini, vi možete napraviti to više. Da vidite koje su vam sve potrebne namirnice, da napravite dečici malo veću količinu čokolade, da ne kupujete, ipak nisu jeftine. Ovom se više isplati, s tim normalno u većoj količini. Za ovaj recept bit će vam potrebno 100 g mlijeka u prahu, 100 g šećera, zatim 100 g maslaca, jedna dobra kašika kakao i možete dodati i jednu čokoladu, ovu za mešanje u sve to, i fino se to razlije u kalupe. Kažem, sve to sad može biti u većim količinama, možete dodati pečene lešnjike, možete kombinovati sa nekim voćem, već sad po vašoj želji. Aromu također možete sami odrediti. Idemo staviti šećer prvo da nam se otopi. U 100 g šećera stavite jedno 30 ml vode. Da se to otopi, pa to neka vrije jedno minut, dva, pa ćemo dodati posle maslac. I onda ovo ostalo. Vidjet ćete, ništa nije teško, za čas se dobije jedan fini slatkiš od koga će svi bogami se razgrabiti na stolu kad bude. Kecenjice oko struka, vežite kosicu, to ste već naučili i znate da to ide posle najave recepta. Znači, vežemo kecelju i vežemo našu kosicu da nam ne padne neka dlačica i ide. Šećer i sipamo vodu. Kažem, jedno 30 ml i stavimo to da vri. Evo vidite, to je ta gustina, znači to ćemo sada isključimo. Eto to što ste, znači što smo rekli, beli gusti motorić. Ostavit ćemo sad to malo da se prohladi, pa ćemo dodati ove ostale sastojke. Nemojte pretjerati jer će vam se to pretvoriti u šećer. Ovako toplo dodat ćemo čokoladu. Dodat ćemo ruma. Nemojte ni mnogo, hoće da bude gorko kad se mnogo stavi. I sad u to ćemo dodati mlijeko u prahu. E, tu sad još dođe jedna kašika kakao. Puna. Evo još malo. Sve to možete raditi mikserom, a možete raditi kašikom, možete raditi žicom, kako god želite. Ukoliko mi je previše retko, dodajte još malo mlijeka u prahu. Ukoliko mi je previše gusto, ušpinujte još samo malo jednu kašiku, na primjer šećera, pa dodajte. Znači, svakako može da se, što kažu stari, da se ugodi.
Bit će sad mazanje do guše. I sad možemo da nalijemo ove male. Napunila sam kalupe. Ostavit ćemo sad to da se hladi u frižideru. Jedno dva sata, dve rupe fale samo. Imala sam i ovaj kalup, baš original za čokoladu. A ovo su ove za one male. Na stolu. Koji divan ukus. Ja volim strašno ukus ruma. Fantastično. Baš je dobro. Probajte i vi napravite ovaj slatkiš. Sve sam pokazala u detalje. Rekla sam sve kako, korak po korak. Vidjeli ste, napravite, nije ništa teško. Ako vam se dopalo, slikajte mi vaše recepte. Šaljite na Facebook stranicu Bakine kuhinje domaći video recept. Prijavite se na kanal. Besplatno, ništa ne košta. I pogledajte recept od početka do kraja, ne preskačite mi i ostavite komentar. Ne mojte samo pogledati, poveći me, nije lepo. Znači, napišite dve, tri reči, baš mi je drago kad mi pišete. Ja sam u zadnje vrijeme strahovito opterećena nekim obavezama, tako da malo manje će mi biti na kanalu, ali ću se truditi da svako jutro vam objavim nov recept. Desi se poneka greška, zaista, u toj brzini, u toj velikoj žurbi, u toj frci. Život je moj, Boga mi. Pa oprostite ako se baš nešto ovako pogreši. Čujemo se sutra ujutru. Dotle, ljubim vas odavde do neba, do zvezda i do našega Boga. Napravite vašoj dečici ove čokoladice i neka se slade. A i vi sa njim. Zašto da ne? Baš je dobro. Verujte. Hvala vam što ste se i danas družili sa vašom bajkom. Nadam se da ste još nešto naučili.